životu dođe vreme kada moraš da uložiš sve. Vreme kada posegneš u najdublji deo svoje ličnosti. Kada znaš da moraš da daš sve od sebe, jer sve manje od toga neće da obavi posao. U takvim vremenima saznaš ko si u stvari. To jest, ako si dovoljno dugo živ. Šta se dešava? Tvoj jutarnji trening, sine? Da, sensei, dok je grad još tih i miran. Tvoja disciplina je izvanredna, Leonardo. Lepo se istrči. Ali verujem da ne razmišljaš o samostalnom izviđanju jazbine. Zašto bih to radio? Samo zato što je kanalizacija preplavljena ninja stopalima, pa smo primorani da se krijemo ovde kod April kao kukavice? Postavljaš pitanje koje nije pitanje. Ako želimo da uspemo u borbi protiv neprijatelja, moramo da delujemo zajedno, kao tim. Ne kao brzopleti individualci. Ja razumeo sam, učitelju Splinter. Ipak sam radoznao. Pošto se kača više nema, šta su oni naumili? Ima istrpljenja, sine moji. Imam osjećaj da ćemo to jako brzo saznati. Bilo. Čoveče, spavao sam na ruci i ona se ukočila i udarila mi u facu i pomislio sam da me neko ošamario. Je li vi mrzite kada se to desi? Ostao sam bez reči. Prvi u kupatilu. Dnevnoj sobi zaista spavaju 4 kornjače i 1 pacov. Pomislila sam da je to samo ružan san. Hej, šta to gori? Majki pravi klopu. Hej, svi su za kajganu, je li tako? Opet. Hej, momci, gde je Leo? On je otišao na jutarnji trening. Ako se ne vrati, uskoro pokisnuće. Nebo je baš tmurno.
Visoko gore! Ne, kineski! Ups! Zašto bi današnji dan bio drugačiji od ostalih? Deco... Izvini, April. Da, stvarno. Imaš neki lepak? Ne mučite se. Shvatam da je jako teško da šestoro ljudi dele stan namenjen za jednu osobu. Sklonit ćemo ti se sa puta čim budemo mogli. Nemojte pogrešno da me shvatite. Ja vas volim, momci. Stvarno. Samo moji stani i su više mali. Otići ćemo čim ninja stopala odu iz tunela koji okružuju našu jazbinu. Mogu li da ti pomognem sa tom veoma osetljivom keramikom? Ja ću, hvala! Ha! Ninja trening! Reci šta god hoćeš o Majkiju, ali momak zna da napravi kajganu. Neko bi pomislio da je i ponašanje za stolom deo njihovog treninga. Neko bi pomislio. Zar nije trebalo da se Leo vrati do sada? Ej, od nas četvorice, Leo je jedini o kome ne moraš da brineš. Ah.
Momci, treba vam pomoć. Drži ga dalje od sudova. Yes, uspelo je. Da li mi se samo čini ili ovo postaje sve gore? Leo mora da je poludeo kada je napolju po ovom vremenu. Ne, znaš Lea i njegov trening. Ništa ga ne može zaustaviti. Ovnovi, medvedi, imaju čak i delfine. Mislite li da imaju malo mesta i za nekoliko reptila? Kornjače. Prijatelji moji, nažalost, predivne male kornjače su izolovane od strane društva sa stereotipom brzog izazova. Šta reče? Mogu li da vas zamolim za malo pažnje? Hvala, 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 jako ste ljubazni. Ne mogu da verujem da sam aplaudirao za to. Dosta je bilo. Idem da potražim Lea, pa možemo da pravimo turneju sa predstavom. Bez uvrede i prilagodbi, stvarno moramo da se vratimo u našu jazbinu i zludeću. Ne ideš ti nigde dok ti se brat ne vrati. Sedi tu. Čoveče, kakva prevara. Moramo da sedimo ovde dok je Leo napolju i uživa. Yeah.
Ej, momci, stvarno počinjem da se brinem. Trebalo je da se Leo vrati do sada. Znam da je ovo prvi put, ali mislim da je Mikey u pravu. Učitelju Splinter. Idite. Čoveče, šta ako mu se stvarno nešto desilo? Leo! Leo, šta se dogodilo? Ko ti je ovo uradio? Idem napolje da nađem ono ko ti je ovo uradio. Ne, Raf, čekaj. Vratio se sekač.